U okviru humanitarne akcije Kilometri za Miju, Vladan Vukdelija iz Paraćina je pešačio od njegove rodne Resavice kod Despotovca do Paraćina kako bi skrenuo pažnju javnosti na problem porodice Žikić, kojima je potrebna veća suma novca za lečenje četvorogodišnje ćerke Mije u inostranstvu. U okviru akcije ja sam jutro 7 sati pošao na pešački maraton od moje rodne Resavice do Paraćina, a sve u cilju animiranja javnosti za skupljanje pomoći za lečenje četvorogodišnje Mije Žikić iz Paraćina, koja boluje od kifoskolioze kičme i za koju je jedna šansa da prohoda operacija u Turskoj, za koju je potrebno skupiti još otprilike nekih 3 miliona dinara. Ja sam sinoć proveravao broj poruka koje je za ovih 5 dana koliko traje otprilike akcija i skupili smo nekih 800.000 dinara, što znači da možda manje otprilike 2 miliona dinara je ostalo da se prikupi do cele svote koje je potrebno za operaciju. Put od 40 km Vladan Vukdelija je prepešačio za oko 6 sati. Akcija ima veliki odjek i na društvenim mrežama i u medijima i mnogo ljudi je pružilo podršku ovom čoveku velikog srca. Vidim da ljudi dele objave, mediji su zainteresovani, tako da stižu i veći broj poruka i veliki broj donacija, tako da se ja nadam da ćemo do kraja akcije da skupimo celu tu svotu i da mi ja se srećemo ovde u Tursku na operaciju i uskoro se vidimo u našem Paraćinu živo i zdravo. Ja sam u kontaktu sa njim roditeljima, nažalost mi ju još nisam upoznao, ali nadam se uskoro da će da se i to desi. Svako ko želi bude deo akcije može da pošalje SMS poruku sa tekstom 608 na broj 3030 ili uplatom donacije na račun fondacije Budi Human. Mija Žikić je skoro od rođenja provela svoj život u bolnici. Kako bi se njeno stanje poboljšalo i kako bi mogla da sedi i samostalno se kreće, potrebna je operacija. Svaka poruka i donacija značiće da je Mija korak bliže detinjstvu i životu kakav zaslužuje.